Evropska unija i Republika Srbija potpisale su memorandum o razumevanju o strateškom partnerstvu Srbije i Evropske unije u oblasti održivih sirovina, proizvodnje baterija i električnih vozila. Dokument kojim je praktično omogućeno iskopavanje litijuma potpisan je u prisustvu nemačkog kancelara Olafa Šolca i predsednika Srbije, a potpisali su ga potpredsednik Evropske komisije Maro Šefčović i ministarka energetike Dubravka Đedović-Handanović. Ovo je naš put u budućnost. Ovo je naša velika šansa, naša velika nada. I ne smemo da je propustimo, moramo da budemo spremni za to. Mnogo smo radili na ovome. Znate, vi pitate šta je u ovom ili onom dokumentu, a ja ću da vam kažem. U dokumentu je njihova potreba da dobiju litijum i baterije odavde, a naša potreba da uzmemo što je moguće više u tom lancu celom proizvodnje do konačnog proizvodnje električnog automobila. Je to tako da će projekat samo funkcionisati ako se orijentiše prema standardima koje mi smatramo ispravnim, i ti standardi su visoki kada je reč o zaštiti klime, životne sredine i biodiverziteta. Zbog toga sam veoma rano razgovarao sa šefom Rio Tinta i rekao sam, ako ću se zalagati da ćemo uspjeti ovde, da uspemo zajedno u okviru evropskog aktivnosti, onda moram biti siguran da će i kompanija raditi sve da to idu u tom pravcu, i na to ću se sve iznova vraćati. To mora biti tako i očekujem i lično zalaganje i kompanije njegovog šefa da će to tako biti. Ja sam to dobio i to mi je bilo važno. Dok je u Palati Srbije trajao međunarodni samit o kritičnim sirovinama, u okviru koga su potpisani memorandum i brojni ugovori sa evropskim kompanijama i održan niz sastanaka, na prilazima zgradi okupili su se s jedne strane pripadnici ekološkog ustanka, a s druge članovi pokreta Kreni promeni. Poruku koju želimo da uputimo jeste: Olafe, ostavi litijum i demokratiju u Srbiji, nosi sa sobom Vučića i stabilokratiju. Ovo je jedan koncept gde vi gajite male balkanske diktatore koji vam isporučuju svoja rudna bogatstva, i ovo je koncept protiv koga apsolutno ustajemo. I građani Republike Srbije su protiv ovoga, pored odluke Ustavnog suda. Imamo situaciju da o narodnoj inicijativi, o kojoj je moralo da bude odlučeno posle 6 meseci, nije odlučeno sada već 2 godine. To je apsolutno kršenje ustavnog poretka i ono što imamo ovde jeste državni udar. Domaćin naš, predsednik države, koji se hvali da je mnogo hrabar, našo Rio Tinto i svetske moćnike da potpisuju nekakav memorandum o strateškim sirovinama. To u prevodu znači da će Rio Tinto doći u Gornje Nedeljice, pitanje samo kad, da raseljava ljude i da plodnu zemlju natapa koncentrovanom sumpornom kiselinom. Istovremeno u Skupštini se nemačka delegacija sastala s predstavnicima opozicije. Nema nikakvih novih, konkretnih garancija koje dolaze od Nemačke da će se poštovati ekološki standardi u projektima Rio Tinta. Garancija nema, a ne može ni da ih bude, jer kako će Nemačka garantovati da se u Srbiji poštuju zakoni? Vučić vrlo dobro zna da nema većinsku podršku u ovom slučaju i sada manipuliše sa idejom i predstavlja Nemačku kao ulogu garanta. Kažu, nema novih konkretnih garancija da će se poštovati zaštita životne sredine. To zaista samo laik može da kaže. Zato što ako ne postoje garancije da će se poštovati svi standardi, najbolji, najstroži standardi za zaštitu životne sredine, onda ni litijum sam po sebi ne vredi ništa, zato što ga niko neće kupovati. Mi treba da verujemo da u državi u kojoj se institucije ne rade, u kojoj se izbori kradu, u kojoj Ustavni sud radi na dugme, a zakoni ne važe jednako za sve, mi treba da verujemo da će te institucije obuzdati interese finansijske jedne tako velike kompanije koja će graditi i raditi i kopati u dolini Adra. Predsednik Srbije primio je takmičare Srbije na predstojećim olimpijskim igrama i po običaju istakao da očekuje rekordan broj medalja. Ima jedan restoran u Parizu na bulevaru Montparnasse. Zove se Closerie de Lila, ograda od Jorgovana. I ja sam često sedeo za šankom i tamo je pisalo
veliki Hemingway napisao, Pariz, to je jedan praznik. Ja bih voleo da Pariz bude praznik pravi za naše sportiste. Praznik da uzmemo što više medalja, što možemo, i da to na licu mesta i proslavimo. Podršku Zapada više ne možemo da računamo, omladinu baš briga očigledno. Tako da mislim da na kraju će ta ista stvar da se ponavlja, ponovi koja se ponavljala kroz čitavu istoriju Srbije. Ovde dolazi do radikalnih promjena samo kad više stvarno nema šta da se jede. Mi smo još daleko od toga, nadam se da to nije jedini način i nadam se da to neće da se desi ovoj zemlji i ovim građanima, koja god da su njihova politička i druga uverenja, zato što posle toga, posle ovoga što se nama događa, graditi ovo društvo biće veoma teško i postavljaju se dva pitanja. Jedno je, ko će to da radi? I drugo je, za koga će to da radi ako svi odlaze iz ove zemlje?